on je počeo da slika i kada je on video da se mi slikamo, on je samo skočio i počeo je, oteo je fotoaparat mom paparacu, bacio ga je pod, počeo da ga gazi. Znači, slupo je skroz fotoaparat, uzeo je paparaca za gušu. Za grlo ga je stegao i podigao ga gore i htio da krenje da ga tuče. Ja sam počela da vrištem, da plačem, prišlo je drugo obezbeđenje. Znači, bilo je baš onako stravično. Mogu da zamislim. Daniel je rekao, skloni se, nećemo da prisustvujemo o tome. Mi smo se malo sklonili sa strane i da vidimo šta će se desiti sa mojim fotografom. Onda je prišlo ovaj da je drugo obezbeđenje od kluba. I oni su sve to smirili, sve se smirili. Mi smo odmah otišli kući sa... Naravno, ja sam sačekala da moj paparac krene sa nama. Ja nisam htjela da ga ostavim. Da, na milost i nemilost. Da, mislim, bez obzira, moglo je svašta da nam se desi. Ja sam bila jako upošena, mogu su da počnu da tuku nas. Ne daj Bože da izvade pištolje ili šta već. To je bila baš strašna scena, kao u onim najgorim američkim filmovima. Najstrašnijim.